Ko amater ti si me varao. Ja krenuo da radi afrodizijak. Aaaa! Skoka na bebenice. Ne smiješ da pišeš, nećemo te puštati više. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobro jutro ljudi, danas ćemo ispričati kako izgleda moja zimska skincare rutina. Prva stvar koju radim jeste da se umijem mlakom vodom i posušim lice toalet papirom. To mi se najbolje pokazalo i odmah nakon toga prelazim na serum. Ovaj serum koji sam isprobao juče, stavio sam ga prvi put i meni se super pokazao. I odmah nakon toga hidratantna krema, ja sam inače mislio da će meni ovo zapušiti pore, ali nije i jako je dobra kao primer. Sad kad mi je lice upilo sve te proizvode, ide posljednji korak, a to je SPF. Nikada ne štedite s SPF-om, to je moj savjet. Dobro, sad sam već malo zapaljen, ćemo sada spustiti kosicu. I to je moja skincare rutina ujutru, sada prelazimo na kuvanje jutarnje kafice. Vidi nas. Vidi nas. Puf, danas ideš da se kupiš. Ono što se svakako nije promijenilo jeste da mi na svako jutro Andriju bliže glavu. Kafe je gotovo, osjetio sam se da sam sinoć napravio palačinke, tako da ćemo sada da namažemo, da imamo šta da doručkujemo dok se ostatak ekipe ne probudi. Šta radiš? Čim ustane, postane dadilja. I onda prođe malo vremena i onda sedne za kompjuter i ne ustane. Juče je rekao da dan pre toga nije ni video dan. Treba da snimim dve kampanje, treba da vodimo Milu na šišanje i treba da idemo sa Mićom u Rea Mediku, da Mić radi određene tretmane lica. Ja se nadam da će i meni Barbara nešto da počeprka po licu. Znate da sam imao pozitivno iskustvo sa laserima, da li meni su ožiljci, oni udubljeni ožiljci koje sam imao, ono skoro u potpunosti nestali, treba još jedan tretman da odradim i bit će to super. Ostavi me na miru. Ostavi me. Ne, dok ne ustaneš i dok ne ostaviš. Ostavi me na miru. Ko ide danas na kupanje? Ko ide danas na kupanje? Da te ojarca Tamara, da te ošiša, da te okupa, da te namiriše, a? Kako se uvek zakopa kada joj kažete ne? Ne, ne! Miće, hoćeš ti da je prošitaš. Ne. Hajde, molim. Joj, kako sam lepa! Prljava krv, meljava očistiti to. Samo ja čistim oči. Idem da je prošetam. Inače, ovo je moj outfit za zimu. Znači, idemo preko pijama, oblačimo trenerku. Preko ovog ide još jedan sloj odeće. Tu pereš nekad u pijama? Perem, inače da, ljudi su napisani na komentarima da perete nekad ove pijame. Mi na dva dana ih operemo i onda opet obučemo, su stvarno prljavne. Ovo delo je kao neklasičan izgovor ljudi koji se ne kupaju kao perem, nego sam samo odmah obukla. Snimio taj čovjek ili? Ne, neću nikad. Mila, kako ti se sviđa? Već prispiti da onda krenje se to. Ovo je moj outfit za šetnju Mile. Nadamo se da me niko neće sresti. Hoće Mila da mu pokaže njeno omiljeno mjesto za pišanje. Ljudima, idemo pod prozore. Što sam nekad kao red. Yes! Bravo, lutko! Idemo na sljedeće mjesto. Sakupljajte govna vašeg pasa. Nemojte da ste prosti. Ajde, para! Gotovo! Ajde! Ajde, ajde, ajde! Prvo, dobro jutro. Svi ste vidjeli koja se nepravda desila malo prije, to je da je Lazar sebičnik samo sebi skuvao kafu. Prin, si opravo lategov nastavak? Ne. Ti ne možeš da ne trebaš više lategov nastavak. Ne možeš da izgleda čisto. Šta se ne treba sveđa u prostoru? Ja sam mislio da je čisto. Pa nemoj da misliš, nije čisto. Mislio sam da ti uveče opereš. Ne perem uveče. Brate, počne da pereš nešto. Ti čistiš nešto. Pa ja i čistio sam više nego ti u... Jebo te, popio bi zbognjivo. Idi, to je zakorelo, majko. Šandre, ja ga pitam, je li ovo oprano? Kaže da. Ko je oprao? Kaže Lazar. No da jesam juče oprao. Pa što? Ne znam od kad juče. Pored toga što nisam dobio ni kafu, dobio sam i prljav nastavak. Kad se ja otrujem, eto, očigledno je to u pitanju. Je li Andre pio kafu? Neće ni dobiti. Gde idemo? Dođi. Ja sam rekao da je meni želja da ja budem mračan čarobnjak, a onda da bude moj apprentice. Asistent koji se pretvorio onako zlokom. Stavio! Doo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 
before i onda snimamo after ili idemo ljubavi. I krenuli smo ka frizerskom salonu gde se Mila šišala i kupala prošli put i jako smo bili zadovoljni, devojka je prefina. Gde si?
Upravo smo ostavili Milu kod naše Tamare, koja će da je sredi. Tamara, što pozdraviš za vlog. Ćao, ljudi. Ste nekad u prozoru, ako ne znate gde da zbrinete svog psa na sat vremena. Evo je Mila. Koliko si uzbuđena, a? Za sat vremena se vraćamo po Milu, a do tada idem da trkam da snimim video koji moram da snimim. One hour later. Ko je došao? Duši, što sam lepo i miriše. Kako ti je Tamara sredila? Mi smo da idemo kući, tamo da izližeš Andreja po glavi, nisi dugo. Ispade na kraju da Andrej jeste naš novi cimer. Dakle, trenutno nemam ništa na svom licu i ovako moje lice izgleda nakon nekoliko tretmana koje smo radili u Rea Medici. Danas idem da radim laser. A man se smiri, čoveče. Šta god Barbara bude odlučila da mi je potrebno za moje lice da bi izgledalo prosto bolje, radit ćemo i... Pa mislim da ta tehnologija ne postoji u Srbiji još. Koja je da bi tebi bilo bolje lice? Pogledajte moje. Pića na trenutno na svom licu ima gljivičnu infekciju, suvoću i perutanje, psorijazu. Zbog čega? Zbog teme koje mi je Lazar preporučio. Nešto sam rekao, odveo sam Miću na moje omiljeno mesto. Na tvoje, pa ovo je moje mesto, više nego tvoje. Ovo je bivše radne mesto, ali ovo mesto na koje ja volim da dolazim, zato što su mi stvarno rešili problem sa licem. Radio više tretmana nego on, Lazare, ovo je moje mesto. Nemoj da otimaš poslije, ćemo se. Samo ćemo reći da je Mića trebalo da radi tretman lica, ali da sam se ja prišljem čiji bio... Ja i radim tretman lica za tebe ako ostane vreme. Stižemo u Rea Mediku. Sponsored. Šanse nije. Ovo je čekaonica, vidite čekaonicu. Dođete, možete da sedite, jako je toplo, odmah da kažemo, vidite ono ambijentalno svetlo. Ukradete neki sol. Znači je punije, ne znam što je sada malo prazno. Ovom pojenta je što sam se ja prišlemčio da radimo tretmane lica kod naše barbere. Ćao. Ćao, ćao. Dobar dan. Ja došla po moju nagradicu. Piča, on kako se u rej zaposlio Miće. Ćao, Pićo. Ćao. Gde si? Dobar dan, drage devojke, kako se osjećate dana? Prelepo, kao što izgledamo. Dobro, šta je najgora stvar današnje dana? Rad sa ljudima. Evo što ti kažeš? Što vidi Miću danas na ovaj. Najgora stvar. Si ne želiš? Ja sam optimista i ja nemam najgore stvari, meni je sve to. Ste neki sok kad smo već... Je, apsolutno, šta ima? Nemate kolozijevni. Nemamo. Imamo to ali 100% voća. Imamo. Imamo kao kafiće. Imamo čaj. Imamo zdravu dirane. Imamo neke omamljuće čaje. I kao ovdje zjeva. Da vidite vi šta je popio. Wow. Timi, Mićo, nerealno lepa. Su svi ovde jako lenji i zalegli. Ću da uradim tur. Jedan brzinski. Ovdje imamo najbitniji zid, mislim, u cijeloj bolnici. Da li se slažeš? Da. Ovo je prva ordinacija. Vidite koliko je sve belo. Gde se sija, šljašti, čisto. Ovo se nalaze razni preparati. Ove su mašine, sve ćete da vidite. Ja sam Nevena, radnica na ovoj klinici. Sarađujem sa Mićom poslednjih dana. Jako se radujem kad ga vidim. Ću vam predstaviti ostatak mog tima. Kao što vidite, naš kolega Savo smeni od 8 sati. Savo je ovaj poziv 7,5, da se nemaš. Kao najvrednija, moram da idem da vam skuvam čaj. Koga mi to vidimo ovde? Dobro, babi! To si rekla kad smo ti rekli da šta danas snimamo. Vlogmes, rekao sam je, napokon ću biti u vlogmesu. Barbare. Ovo imamo i ovaj moment. Naravno. Da vidimo kakvim uslovima radi Barbara. Dobro, puno LED svetla, ring light. Ja sam doktor Mića budući, ja se nadam. Ako uspora uspe da završi. Dobro je rekla ako neki dan Mić je bilo, pa sam daj bre završi to više da radimo zajedno. Baš je afrodizija boje čaj. Kao da je klip, kao pišite u komentarima šta mislite koja Mić je napravio klip. Šljivu, da. Što ima, ovo je luda, znači mi ćemo nju kao asistentki ili oduzmemo. Šta je to? Anestezija malo. Već? Ti stoji dok ja njemu radimo. Stavili smo na lice sve što treba da stavimo. Jogurt, plaži u sutom u roku. Nevenin dodir, što voli. Kako... Ja krenuo da radi afrodizijak. Brava zavodica, ono, iz naroda. Samo što ne zapeva nešto, ne znam zašto, djela mi kao ono, da. Liči mi na atomsku minu. Ne znam ni koja je atomska mina, ali... I ništa tu nisam kopao, ništa, pogledaj kakve su. Oj, bože, ni pipnuo ih nisam. Čak sad imaš i beauty filter uključen na kameri i ne vredi. Da, što se mrštiš konstantno? Zato što mi toliko svetla ide u oči kada ih zatvorim. Sad ću da krenem, da vidim kako ćeš da mi reaguješ. Ovo stvarno ne peče. Ovo je četkica od konjske dlake. Lopram taj konj pre nego što... Ne znam, ali znam četkice jest. A doktorka, šta preporučujete za ovu šljivicu ovde? Za abstinenciju. Šta će ti onda biti zbog voljenica? Da, kako se ovo? Bubuljice ni jednice. Evo ovako izgleda kada snimamo TikTok video. E, čekaj, a za TikTok treba da vrisnem jednom. Aaaa! E, tako Mića fejkuje. Za svaki TikTok koji vidite, Mića sve laž. Ovo je totalna izmišljotina. Vi znate koliko ovo peče. Plakali biste za mnom. Mića, kad ćeš iščupati dlake iz nosa? Nikad. Pišite u komentarima što mislite koliko Barbara ima godine. Gotovo. Ne, čekaj.
Da si ti to upravo priznala da imaš dijagnozu psihijatrijsku da si zapravo... F, ali neću reći koji broj. Ovo je kao micelarno, ne, šta? Ne, to je otan i sept. Dobro, ovo je otan i sept. Dobro, da ispeniramo frizuru. Da, molim, da skloni mi šiške. Se uopšte nije završila onako kako sam mislio. A to da će Mića da vrištija. I ako ovo ništa ne boli, ja sam ovo radio kao da vas neko žari koprivom policiju, jako je prijatno osjećaj za 3, 3, 4. Aha, hoćeš da probaš da snimiš ovo. Da, da, evo ga. Možemo da idemo u Mac posle ovoga? Znaš ko raskoka na bevenica, pogledajte vi ovo. Ne, ti znaš da meni gori sve. Pogledaj ove linije ovde. Jao, kao teckalica da si ga zalepila po licu. A da, da, otok, kako je nateklo ti sve. Zlo me to hoće. Šta mogu da očekam kao rezultate, ja to reci ljudima. Mislim, da se umanje ožiljci, kao što veći generalno jesu. Malo da se skupe pore, u tebe generalno najviše za ožiljke. Ajde, ljubimo te, čao! Ti nam je običao da nas vodi u Mek! Čekaj da platimo. Aha. Bog će nam platiti. Sad smo otišli iz Re, mnogo smo se tamo smejali, isprdeli, zato što su svi mladi, ludi i tako dalje, ali vrlo stručni. Oni su nam rešili strašne probleme, sve što ja sebi uradim, ja sam kriv za to. Ja kopam lice, ja stavljam razne kreme. Najbolje se vidi preko mog snimka kako je moje lice izgledalo ranije, a kako izgleda danas i za to je zaslužno Barbara. Hoćemo da radimo sad kada. Možemo da se vidimo sa strajom, jer ja ne mogu da idem po javnim mestima. Ja neću se družiti s vama, ja ću da učim. Pišala sam se dobro dva puta. Mila, ne! Ne smiješ da pišeš, nećemo te puštati više. O, do, ne, pa, bože, kako ćemo to mi čekali. Što mirišem lepo. O, Teata Irović! Stari, moram da stopiram zbog copyrighta. Svaki put kada Milo ostavimo kući, rekao nam je veterinar da joj pustimo neku muziku, mi svaki put njoj pustimo Teata Irović. Mislim da će krenuti da je radi na PTSD. Ljudi, ovaj divan praznički Božić. Urmar, odvrat. Božić je usrsan sa straha da je karakondžula iza mene. Divan Božićni dan se privodi kraju. Kao što vidite, ovo je bio jedan lagan vlog danas da smo i ovde bili malo zanimljivi. Ja sad idem nešto da snim, zašto kasnim, 30. novembar, kraj meseca. Strahinja dolazi ovde, tako da ne sumnjam da će oni napraviti neki show ili totalnu depresiju, iskreno, ne znam šta će biti. Strahinja da, dolazi inače da mi prepriča svoju seansu, ubitačno srceparajuću seansu sa psihoterapeutom. Čekamo te, Mićo, da dođeš. 2 hours later. Dobar dan. Dobar dan. Pa vi imate kuće, oh my bože, odakle ona ovde? Kako iznenađenje. Kako se ti zoveš? Nemoj mnogo da se smeješ, prepričat ćeš mi Sansu pa će da se plače opet. Sve sam rekao ljudima. Ali šta ti sa licim? Aha, samo sam čekao, ovo je bio social eksperiment, vidim da ćeš da iskomentarišiš. Inače, svi koji, Strahinju i moje prijateljstvo počiva na, na komentarisanju naših kompleksa i ako postoji jedna stvar koju nikad ne smo da uradi, jeste da iskomentarišem moje lice. Možda zamislite na što ja trenutno ličim kad je on došao iz komentarisa. Kreni da pričaš da ti skovo kao. Pozdrav ljudi za vlog! Ćao! Paci, znači na pola rešavanja sanse je došao Mića. Duša, mamo šta me briga za vas kad sam ja tu. Adrian, zašto Mića nikada nije ovakav prema nama? Dobro, devojčica. I ljudi, došli smo do kraja videa, za kraj videa ćemo nešto da vam otpevamo, ali prvo da odijemo video i da kažemo da nam sutra čeka naporan dan gde ćemo snimo jedan mnogo, mnogo zanimljiv video sa jednom osobom koju svi znate. Koju svi znate iz vlogmasa koje ste gledali prethodnih godina, pogađajte u komentarima o kome je reč i... A ove godine će biti i u našem. Tako da obavezno like, share, subscribe i upalite ono zvonce da vam stigne obaveštenje kada sutra u isto ovo vreme objavimo video, tako da sada kreće pevanje. Šta ćemo da otpevamo za kraj? Koje pesme? Ja sam želao dve muzike da otpajem. Dve muzike toga dana svirat će, al kako kome, jedna tebi na veselje, druga tužno srcu mome. Gratis iš jedna. Moje telo ko remeke delo, sad tu je polovljene ko amater, ti si me vara. Moje telo ko remeke delo, kao slike okrzane. Ćao. Tvoj sam trofej, ti me pozajmio.